Dobroveče, vi pratite vesti. Na Ilindan i Dan Republike Srbije Severne Makedonije predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je u radnu posetu predsednika te države Steva Pendarovskog. Poseta je počela obilaskom manastira Prohor Pčinski. Posle obilaska usledio je zajednički sastanak i obraćanje dvojice predsednika. U manastiru je prethodno održana i zajednička liturgija Srpske i Makedonske pravoslavne crkve u prisustvu vernika. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da Srbi i građani Severne Makedonije nisu samo prijatelji, već kao narodi imaju sestrinske odnose. Naveo je da je trgovinska razmena sa Severnom Makedonijom 1,5 milijardi evra na godišnjem nivou, te da se zajedničkim snagama radi na tome da se olakša život građanima obe zemlje. Predsednica vlade Ana Brnabić primila je danas novoizabranog ambasadora Bosne i Hercegovine u Srbiji Aleksandra Vranješa i poželela mu dobrodošlicu i uspešan mandat. Premijerka je ocenila da postoji veliki prostor za dalje unapređenje saradnje dveju zemalja, posebno u oblasti ekonomije, i istakla važnost realizacije zajedničkih infrastrukturnih projekata, među kojima se posebno izdvaja projekat izgradnje autoputa Beograd-Sarajevo-Beograd. Govoreći o inicijativi Otvoreni Balkan, Brnabić je poručila da bi članstvo Bosne i Hercegovine doprinelo inkluzivnosti ove inicijative i ekonomskom boljitku svih građana regiona, saopšteno je iz vlade Srbije. Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava javnost da je srpskim autoputevima u julu mesecu ove godine prošlo ukupno 7,5 miliona vozila, što je više za oko 7% u odnosu na isti period 2022. kada je zabeleženo nešto više od 7 miliona vozila. Najprometniji je bio poslednji julski vikend kada su zabeleženi rekordi u protoku broja vozila i to na sledećim naplatnim stanicama. Beograd 231.816 vozila, Stara Pazova 149.585 vozila, Preševo 63.016 vozila. Pored dobre pripreme i organizacije rada u javnom preduzeću Putevi Srbije, prolasku kroz naplatne stanice bez zaustavljanja doprineo je i konstantni trend porasta korišćenja uređaja za elektronsku naplatu putarine, kojih je trenutno u funkciji preko 700.000. Obredom sečenja slavskog kolača sinoć je na svečanosti u Staroj Pazovi počela proslava hramove slave mesta Sveti Ilija Gromovnik, koji je pre 5 godina prerasla u manifestaciju Dani opštine Stara Pazova. Predsednik opštine Đorđe Radinović je ovom prilikom svim sugrađanima čestitao slavu i dane opštine, a događaj su svojim prisustvom uveličali brojni gosti, među kojima su bili i predstavnici bratskih i prijateljskih opština sa Kosova i Metohije, Republike Srpske, Slovačke i Poljske iz gradova sa kojima ima Stara Pazova dugogodišnju saradnju. U okviru ove manifestacije večeras će na trgu doktora Zorana Đinđića sa početkom u 21 čas biti održan koncert Dženana Lončarevića, a sutra u isto vrijeme nastupa Marija Šerifović. Već od 20 časova za dobru atmosferu postaraće se lokalni bendovi. Srpski teniser Dušan Lajović eliminisan je već na startu ATP turnira u austrijskom gradu Kitzbühelu, pošto ga je pobedio Kinez Zhijen Zhang rezultatom 2-0 za samo sat i 3 minuta igre. Kinez je u prvom setu napravio 2 brejka i rutinski poveo 1-0. U drugom je ponovo napravio 2 brejka i tako veoma lako stigao do drugog kola. Kinez je drugi put ove godine eliminisao Lajovića. Prethodno mu je Lajović zbog povrede predao meč u prvom kolu Roland Garrosa. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, uz slab i umeren vetar južnih smerova. Najniža temperatura od 16 do 22, a najviša od 34 do 36 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.